Hlavne pitanje. Ja bih postavila još jedno pitanje, ako je u redu. Naravno. S obzirom na to da većina naših slušalaca su studenti koji ili pišu ili žele da pišu, pa me zanima, ako se vratite na vaše početke, da li možete da ih možda na neki način ohrabrite, u smislu da li je tu postala neka borba, da li ja mogu da budem pisac kakav ste danas, to jest kakav si danas. Eto, mislim da je jasno pitanje negde. To je odlično pitanje. Mislim, prije svega ja bih uvijek rekla, treba zaboraviti na glagol biti i treba se fokusirati na glagol raditi. Dakle, nema te ideje ja jesam pisac ili nisam, niko se s tim ne rađa, to su gluposti, to je romantizam, zaboravite na to smo prevazišli. Dakle, sve je rad. Drugi savjet, koji je dosta važan, niko ti ništa ne duguje. Dakle, ako si ti odlučio da sjedneš i da pišeš, to je tvoja stvar, radi to najbolje što možeš, no to ne znači da svijet treba da stane, da si ti zakinut, ovo pogotovo ide među mladim kolegama, muškim pisima, koji su konstantno zakinuti za nešto, njima konstantno neko dugo, neku nagradu, neku knjigu, šta god. Dakle, zaboravite na to, ne pišete zbog toga, stavite književnost ispred sebe. Ono iz nekih praktičnih, što se kaže, neki praktični savjeti, jeste da postoje neki korak. Dakle, ja sam slala priče na neke konkurse u neke časopise. Nisam sjela, pa evo sad moj roman i sad ja hoću odmah da objavim knjigu. Napišeš kratku priču, daj nekim prijateljima da pročitaju, da ti daju feedback, pošalji u neki časopis, na neki konkurs. Malo pa malo će toga biti više, ako vidiš da ti ide dobro, onda neki sljedeći korak. Dakle, ne treba preskakati te korake i treba prihvatiti da imaš pravo da napišeš nešto loše. Da. Zapravo moraš da napišeš nešto loše da bi nešto naučio. I to je sasvim u redu. To su eto neki možda savjeti koje bih voljela da je meni neko. Da. Vidim. Čini mi se da imamo i pitanja. Tako je. Ko će da pročita, ajde. Evo, ja vidim pitanje. Evo, javljam se. Da, ko se javlja? Da, pročitam. Pitanje je, koje domaće savremene autore, Lana, trenutno čitaš i da li bi nam preporučila nekog savremenog pisca iz našeg regiona? Odlično pitanje i meni jako drago pitanje, zato što sam zaista jedna od tih koji promovišu tu solidarnost među piscima. Ima jako puno dobrih autora u regionu, krenemo od Srbije, imate Milicu Vučković koja je meni odlična, imala je roman Baldwin u izdanju Loma, imate Bojana Krivokapića, Proleće se na put sprema, isto odličan roman. Ja se sad držim ovih mlađih. Dobro, ovi stari već imaju dovoljno pažnje. Imate u Hrvatskoj cijeli pjesnički boom koji je nevjerovatan. Naprimjer, Alen Brlek je meni možda najbolji pjesnik hrvatski naše generacije. On je objavljen u Beogradskom kontrastu. Imate pripovjedačicu Luizu Buharovu koja isto je u kontrastu objavila kratke priče, ja sam to bili mi. Iz Makedonije imate Rumenu Pižarovsku koju se ja apsolutno divim kako uho ta žena ima, način na koji ljudi pričaju. Ima toliko toga, mislim, treba se, ne znam, iz Crne Gore imate Nikolu Nikolića. Tako da, eto, ne znam, nadam se da sam da će neko poslije ovog razgovora potražiti neko od ovih knjiga, bit će mi drago. Ja bih se... Drugo pitanje... Izvoli. Aha. Hoćete da se nadovežete na... Ne, samo ti nastavi. Ja sam htjela da pročitam sljedeće pitanje za Lanu. Da li se fenomen intertekstualnosti može uspostaviti kao kategorija koja upućuje na čitavu jednu dimenziju tekstova i njihovu sugestivnost?
Ovo je tipično pitanje studenta filološkog fakulteta. Znači, ovo pitanje koje već samo po sebi zaslužuje ocjenu. Pa mislim, ovdje govorim iz svog iskustva pisanja. Meni je intertekstualnost u tekstu bila dosta važna. Koristim dosta, pozivam se na druge tekste, na druge autore, i to ne treba da bude samo nekakva poza ili komentar na mene kao spisateljicu, već treba da ulazim neki dijalog sa tekstom koji stvaram. I zato mi je bilo vrlo važno na koji način ti tekstovi. To nije samo Lisa u Zemlji čuda, to je, na primjer, priča Mrtvi Jamesa Joycea, koja je dosta prisutna u tekstu Lolita Vladimira Nabokova, i čak neki direktni citati Pessoe, Crnjanskog, Kiša, Desnice, koje koristim u tekstu, koji su mi tu bili ne kao ti neki mrtvi spomenici, već da, dakle, dovode u dijalog moj tekst sa tim drugim tekstovima. I to svakako daje novu dimenziju. Koliko je to sugestivno, naravno, zavisi od čitaoca do čitaoca, ali ne mislim da je neophodno poznavati sve te druge tekstove da bi se osjetio komentar ili da bi se shvatila važnost tih citata u mom tekstu. Odlično pitanje, Jelena Kitanović. Mislim da se bližimo negde kraju polako. Dosta smo te zamorili. Mene su nažalost ukrali ovo pitanje o tome šta čitate, jer mi običavamo kad razgovaramo s nekim da ga na kraju pitamo šta trenutno čitate i koga biste preporučili, ali pomalo su mi ukrali to pitanje, pa nekako ću to da im oprostim. Ali ajde nešto drugo da uradimo. Ajde vi nama predložite nekog narednog sagovornika. Dajte mi zemlju. Nema zemlje. Bilo koja, koja je nama dostupna, naravno. Da, ovo je sad pomalo Sofijin izbor. Ali definitivno mogu da vam kažem, budući da sam ja isto koristila ovaj karantin da razgovaram sa mladim pismom iz regiona, da je Bojan Krivokapić iz Novog Sada fenomenalan sagovornik, nećete se pokajati. Također, neko ko zaista prati regionalnu scenu, a i dobitnik mnogih nagrada za prozu, tako da ako možete njega da pozovete, mislim da će on biti jako zanimljiv. Eto, uveli smo novu praksu, dakle, naš prethodni sagovornik će dobira budućeg sagovornika i tako dalje, pa gde god da završimo. To je odlična ideja. Ništa mi drugo nije preostalo nego da vam se zahvalim, Lana, što ste bili sa nama večeras, što ste odvojili to lepo vreme i što smo ovako popričali. Nadam se da vam nije bilo preterano veliko opterećenje, a našim mladim koleginicama čestitam što su se prvo usudile da se pojave, a onda i da učestvuju na način kako to dolikuje studentima našeg fakulteta. Svima zahvaljujem na večerašnjoj pažnji. Nadam se da ste bili zadovoljni, a ako je ostalo nešto neodgovoreno, vi nama postavite ako pitanje, pa ćemo mi sa Lanom popet ponovo nekako da utanačimo, da niko ne ostane bez odgovora. Hvala vam svima i želim vam prijatnu i ugodnu noć. Naravno, čuvajte sebe i svoje bližnje. Hvala svima.